Moram ovo da snimim. Izvini, moram. To je samo duševno. Ima. Sve ide. Kamera, ton. Ton, film. Sad koliko napadne. Stegljivo. Ali? Gledaj ti ovo. Ja ideš, Luka? Ne. Na trku nekad je neki kjer. Nema. Znaš kako, starije ženke je opomenu, znaš. Tipa grrrr, ili vam. I onda ono se kloni u širokom oku, uopšte mi više ne prilazi. A mužeći ne. Kaže, Vanja, gdje su gdje što pričeću Natalija, a ona sedi ovako i sluši. Ja da su reo sa prdat, oni se nosu kod, nisam. Ja, veš te, kad čujemo dole a oni se zalete, govilo sve će stati. Što plan? Nije to radio. Neki salon i kao strano javno. A jes, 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 vikendom. Da, da. Samo vikendom na platu malo manje nego u apoteci što je imala. Pa jebo se da je to pravo. Malo zumireš, kako zmatno, ništa ne čuješ. Ne, ne može, nije mi tako savršen telefon. Ili ja ne umem. Ja ne umem. Plava sam, plava sam. Ja numem se kada. Numem, bre. Ja je bro. A. I da ne odeš u buču. I ne odo ni u buču. Komar, nisi ti palio. Kako je bilo? Mogu vidjeti. Ja dobro. Ja bio da je sad samo otkila. Pa kad pusti za ovo kad izdeti, ovo sam kilo. Jao, bre. Ovdje se god pukati. Ljute kod druga. A čekaj, ovi zarilje hoće da zablokiraju put. Da ne može ti da ga guču. A ovi su domaći guče. Ne znam gdje se zove, samo ovo je će da stvarno ih probaju, mi ćemo kako oni, zato ćemo i mi, pa ćemo se raskrčimo nekako. Se raskrčimo nekako, 700.000 ljudi mi bilo u buči, majke ti ovih će sve u dve da blokiraju. Evo ga, moj pas grize tvog psa. Neka malo, neka. Ej, sad vidi koje paske biste tu. Da. Pa, naš kapo, otrok se u malim početkom je. Samo se vidi da još jednom udavit će. Nisu ga grizu, nisu ga grizu, ljubo. On kavalje sa sve kuće. Nije, nego je moj zvak nemilo. To ne može se odbrati, viš. Kako svijetno. Zato sam ja sa dokumentom. I ko je ovdje strašan? Da to je za YouTube ovdje. Pa da. Strašni kokir grize je tako. Nežnog safan. Nežnog Bart. Bart ima dvije pogodnice. A koliko, sad će devet. Sve će biti kad napravo godinu dana je. Oho. E se znam je ti vidio se da vidi ovo žena? Kako? Znaš što je koliko da je ujede koga? Osjeća, znaš. Ne, na što je bilo? Ona se plaši žena bar. Pa. Oličenje ne žena. Koliko se sklanjao? Ne, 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 ne
Naravno, pošto sam spala sam, čim ja zasnem, onda skače u krevet. Na šta? I ovo ujutro od 7 sloka prođe pored kreveta, naravno, ljudi koko i krenje ruko. Koko, pošto sam je ja gazla, razumiješ, ja spavam, ona to pričao kao ako sa mene. Kriče da laje i skače, ja ih hvatam u letu, da ujede video sam za ruku. Ti nenormalna osoba, razumiješ, em je nevoliš, ona se zna, beži od tebe i ruku kažeš ono, kaži ti sve pokrije. Znaju da brane imaju taj instinkt, da vam reći se vezi sa veličinom, sa rastom, oni je veoma dragi. Što sam se osjetio od života, pola šest ruk, odlajem iz glave. Ja ovako pogledam, ona već leti, pa dam se da vidim. Sve hvata. Naravno... Ne brani? Ja, pa ne znam.